Letom, iako na izmaku, meteorolozi dugo ne pamte u ovakvom izdanju. Temperature ispod proseka, promenjivo vreme i padavine koje su premašile višegodišnje proseke samo su neke od vremenskih pojava koje nisu karakteristične za protekli vremenski period. Jun mesec je bio prosečno topao, a samo tokom jula palo je 130 litara kiše, što je dva puta više od proseka, dok je vreme tokom avgusta bilo takođe prosečno. Kiša je padala prethodnih meseci, a padaće i narednih, pokazuju prve prognoze. U maju je palo, znamo, zbog poplava i kod nas, znači u Subotici je preko 130 litara palo. Jun je bio, rekli smo, umereni. Julu opet je palo oko 130 litara i sad, gotovo neverovatno zvuči, već sredinom septembra je količina padavine 130 i nešto litara, a znači još će biti tu dosta padavina. I ako gledamo, zapravo za 5 dana je palo 113 litara kiše. To je stvarno neverovatan slučaj. Mislim, do sada nije se desilo, otkad barem ja beležim vreme ovih zadnjih 40 godina, da toliko kiše pada za 5 dana. Znači, to je stvarno neverovatno. Nadprosečna količina padavina pala je i u septembru. U prvih 15 dana palo je 3 puta više kiše nego što je uobičajeno, a samo u poslednjih 5 dana oboren je rekord, a količina kiše koja je pala odgovara tromesečnim prosečnim padavinama. Iako nas narednih dana očekuje stabilizacija vremena, kiše će biti i do kraja septembra, ali u manjim količinama. Tokom oktobra očekuju nas nadprosečne temperature, koje će se kretati i do 25 stepeni, a slično će biti i u novembru, dok nas u prvoj polovini decembra očekuju nešto niže temperature. Svoje zube zima će pokazati u drugom delu decembra, januaru i februaru, uz čestu smenu kiše i snežnih padavina. Očekuje se i u septembru, ali i u oktobru da će biti, kao što ste rekli, dosta relativno visoke temperature, znači sa temperaturama vrlo čestih oko 20 stepeni, moguće u oktobru da nekoliko dana bude 25 stepeni. Ali ono što je sigurno da 30 stepeni, ove godine teško da ćemo već doživjeti, mislim u hladu. Što se tiče prognoze za narednih nekoliko dana, nakon kišnih dana doći će do postepene stabilizacije vremena i pojave sunčanih intervala sa temperaturom oko 25 stepeni. Već za vikend stiže nam novo naoblačenje koje će usloviti kratkotrajno osveženje uz lokalne pljuskove.